Pevačica Šemsa Suljaković odbila je da peva na koncertu Amora Gileta Jaša Spahića. Ona je istakla kako je njena sestra obožavala Gileta, ali da i on nije ispunio poslednju želju. Dok smo moje pokojnoj sestri Ameri slavili poslednji rođendan, znala sam da naprosto obožava Gileta. I dok se slavlje dešavalo na otvorenom u Švedskoj, sakrila sam se i nazvala Gileta, zamolivši ga da je samo čestita rođendan. To bi za nju bio neverovatan poklon, jer svi smo znali koliko ga voli. Obećao je da će brzo pozvati, a ja da bih bila sigurna pozvala sam i njegovog menadžera. Njemu sam također uputila molbu. Od tog na kraju nije bilo ništa, rekla je Šemsa. Smrtno sam bila razočarana, nisam mogla da verujem da se oglušio molbu koja nije bila usluga za mene, nego za mladu ženu koja će vrlo brzo otići sa ovog sveta. Bila sam tužna, ljuta na mlađeg kolegu kog sam baš volela. Ništa manje, ja mu i sada želim dobro, uspjeh i sreću, ali da bi se kockice poklopile, trebala je doći moja satisfakcija, a ona je vrlo brzo stigla posle tog događaja. Bio je to poziv Giletovog menadžera, tog istog kog sam molila, ovog puta sa njegovom molbom da budem gost na Giletovom koncertu u Zenici. Zahvalila sam se na poverenju i glatko rekla ne, izjavila je pjevačica.